Ok, čujemo se. Mislim da se vidimo u granicama koliko se možemo videti u improvizovanom studiju. Dakle, posle duže pauze, evo mene ovde, opet nastavljamo snimanje Energetska elektronika 2. Dakle, prošle godine je snimljeno 3 časa nedeljno, ove godine ćemo da dopunimo do još 2 časa nedeljno, dakle još 28 časova mi je u planu da snimim. I naša sledeća tema koja se nastavlja na predavanje iz prošle godine jeste Discontinuous Conduction Model. Dakle, modelovanje konvertora za analizu prelaznih režima, dakle, naglašavam za analizu prelaznih režima u Discontinuous Conduction Model. Za Continuous Conduction Mode smo to završili i tada ste videli da je glavna logika, ups, samo sekund da uključim vreme jer će u protivnom da traje neograničeno predavanje. Za Continuous Conduction Mode ste videli State Space Averaging tehniku koja je u opštem slučaju omogućila nam da dobijemo funkcije prenosa i projektujemo sistem povratne sprege da zatvorimo po izlaznom naponu kako bismo držali stabilan izlazni napon, kako bismo ga regulisali. Sada to treba da uradimo za Discontinuous Conduction Mode. Zašto odvajamo ta dva moda? Zato što u State Space Averagingu mi smo izbacili iz priče ripple, talasnost struje kalema kroz averaging. A upravo ta talasnost je ono što nam uzrokuje Discontinuous Conduction Mode. I Discontinuous Conduction Mode sa State Space Averagingom u onakvoj formi kako je predavan ne može da bude pokriven. Moramo da proširimo pristup, da na neki drugi način pristupimo modelovanju konvertora da bismo dobili Discontinuous Conduction Mode. Ok, sve ću to da uradim na jedan malo drugačiji način nego što smo to radili ranije, ali ću malo i da vas setim na ono što sam vam pričao na energetskoj elektronici osnovnoj, gde sam pričao Discontinuous Conduction Mode. I uvešćemo jedan pojam koji ću ja kasnije da koristim za druge namene, a to je prekidačka ćelija ili switching cell. Taj switching cell ćemo da izdvojimo za početak na buck boost konvertoru kao najjednostavnijem za analizu discontinuous conduction moda, čega se nadam se sećate sa energetske elektronike osnovne. Dakle, evo ga jedan buck boost konvertor. I sad, na njemu ćemo da analiziramo ovo DCM, Discontinuous Conduction Mode. Kako ćemo to da analiziramo? Evo, prvo da nacrtam šemu konvertora. Evo ga ovde V in. Ovde će da ide prekidač S. Ovde će da ide kalem. L. I L. I da docrtamo diodu. Ovde je bio kondenzator. I ovde je bio potrošač koji sam ja, za razliku od Boba Eriksona, koristio strujni izvor jer mi je tako jednostavnije. Ovdje neka bude i out, ovdje ide rain, ja ću napišem malo slovo i ovaj prekidač je uključen tokom DTS. Pišem malo slovo D zato što će to da se menja. Dakle, D duty ratio će da bude negde između 0 i 1. Takođe, ja ću podrazumevati discontinuous conduction mode, da ga napišem jednom kako treba. Odnosno, diskontinualni režim rada, ja ću ga zvati discontinuous conduction mode, nekako tako mi je lakše, odnosno DCM na srpskom. Ok, ovo je bio kondenzator. I sad ja sam vam rekao da ću da uvedem novi pojam, a taj novi pojam je switching cell. Taj switching cell će da bude odavde do ovde do ovde. Dakle, kako ćemo da uramimo taj switching cell, ja moram, nije baš zgodno nacrtano, jer ima mala je tabla, nisu mi kupili veću, nisu mi ni ovo kupili, nego sam ja nabavio. Evo ga, ovo će da bude switching cell, dakle prekidačka ćelija. Zašto je to tako? Pa naravno, sad vam izgleda da je to out of the blue, kao šta li lupa, kakve su to gluposti. Poenta je da se pokazalo da ovaj deo, ako se izdvoji konvertora, on može, rezultati koji se dobiju analizom tog dela konvertora, mogu da se generalizuju kasnije na druge konvertore, a pritom mogu da se generalizuju na druge tipove konvertora, odnosno rezonantne konvertore, posebno kvazirezonantne konvertore, koje ću da vam pričam negde na kraju ovog predmeta. Dakle, ovo je taj koncept switching cell. I taj switching cell, šta radi switching cell? Dakle, taj switching cell prekidačke ćelije, on izgleda ovako. Dakle, imate jedan prekidač S koji je uključen tokom DTS. Onda imate jednu diodu, bez diode, kao što se sećate, nema discontinuous conduction mode, i imate jedan kalem. Evo ga ovde kalem.
Ovde će biti struja IL i to će biti troterminalni element. On može da se napravi ga nekad i kao dvoportni element i zvuku ovde horizontalnu liniju, međutim, nema razloga da to radimo, vidjet ćete malo kasnije zašto. Uostalom, troterminalni element je nešto sa čim ste vi kao elektroničari familijarni. Tranzistor bipolarni je troterminalni element. Prema tome, no big deal da pravim dvoportne mreže koje podsjećaju ljude na vodove telefonske iz doba telekomunikacija po žicama. Dakle, to je prekidač. Ovde će da bude dioda i ta dioda će da provodi tokom, to će da bude D2TS. Pošto je discontinuous conduction mod, D plus D2 će morati da bude manje od 1. Zato što je DTS vreme provođenja plus D2TS vreme provođenja manje od TS. Dakle, iz ovog donjeg uslova sledi gornji uslov, a gornji uslov vam kaže duty ratio šta je, on je normalizovano vreme provođenja prekidača, odnosno dioda. Dakle, ovde mora da bude dioda, ne može da bude S komplement, jer ako imate S komplement, onda nemate discontinuous conduction mode. Ovde će da bude IS i ovde će da bude struja dioda. Ovde će da bude plus minus napon, ja ću da označim strelicama plus minus napon, on će da bude V1 i taj V1 će da bude veći od ovog. A ovde će da bude drugi napon, stavit ću mu plus ovako, minus, to će biti V2 i njega ću da stavim da bude manje od ovog. Ja sam uveo to označavanje zato što je meni tako zgodno. Tako par da ovo V2, da usaglasimo to sve, ja sad ponovo snimam posle dužeg vremena, pa treba da se uigram sa sunđerima, olovkama, dakle to V2 će da bude manje od 0. Ok, i to je to. Šta se događa tada? Prvo, ajde da napišemo, da nacrtamo diagrame, stanje prekidača, malo da vas setim na energetsku elektroniku 1, stanje diode, evo ga stanje prekidača, evo ga stanje diode, i ovde ću da stavim glavni napon u kolu, to je VL. Dakle, evo ga napon na kolu. Onda ću ovde da nacrtam struju IL, ovde ću da nacrtam struju koja mi nije nešto mnogo važna, čak to struje IL mi mnogo zauzima prostora, pa ću malo da skratim taj diagram. Dakle, IL će da bude malo kraće, evo ga ovako, bit će stalno pozitivno, i ovde će da bude struja prekidača IS koja će mi biti potrebna nešto kasnije, i ovde ću na kraju da nacrtam struju diode koja će još kasnije da mi bude nešto, za nešto potrebno. Ok, to je to. I sad gde smo? Nezavisno promenljivo je uključivanje prekidača. Dakle, ja sad radim, a posle ću da vam radim i current mode kontrolu u discontinuous conduction modu, što je posebno interesantno. Ovde će da bude vreme T, periodično se sve ponavlja sa TS, ovde će da bude DTS i ovde 0. Ok, i ovo je stanje prekidača. To je moja upravljačka promenljiva. Ja upravljam prekidačem, uključujem ga i isključujem ga. To je sve što imam na raspolaganju da upravljam. I ovo će da bude impulsna širinska modulacija, PWM, pulse width modulation, a vaša upravljačka promenljiva je duty ratio. Šta se događa sa diodom? Kada je prekidač uključen, top, na kalemu je nekakav napon koji je pozitivan, dakle na katodi je pozitivan napon, na anodi je V2, V2 je negativan, dakle dioda sigurno ne vodi. Ovde ne vodi dioda. Ok. I onda, pošto imate nekakvu struju kalema, a kolika je ta struja kalema, možemo sad odmah da ucrtamo, čekajte da spustimo ovde vertikale. Kad je prekidač uključen, napon na kalemu je V1. Evo da ovdje ga označim V1. Ok. Pošto V1 sam smatrao, da, naponi V1 i V2, V1 i V2, tokom TS, znači 0, manje jednako T, manje jednako TS, smatram da je V1, V2, da su približno konstantni. Dakle, da je njihov spektralni sastav znatno ispod, dakle, da imaju značajne harmonijske komponente, znatno ispod FS. Dakle, znatno ispod uz frekvencije prekidenja. To znatno ispod je bar 10 puta, a obično ne puno više. Ok, to je to. Dakle, evo ga V1. Taj V1, struja kalema je počela u nuli, to je discontinuous conduction mode uslov, dakle i 0 je jednako i 0, i ovo ovdje će da bude i 1. Ovdje samo da napišem da je 0 je jednako 0, što je uslov iz discontinuous conduction mode. Ok, i dotle smo došli sa jel. Struja prekidača je bila upravo, pošto dioda ne vodi, upravo struja kalema, dakle počela je u nuli, došla je do i 1. I šta ja mogu da znam do sada? Ja mogu da znam koliko je i 1. Dakle, I1 je jednako V1 kroz L puta DTS. Dakle, sad već imam jedan podatak. Dakle, tu struju sam našao.
Zašto je 0 jednako 0? Zato što mora kalim da se isprazni u discontinuous conduction modu, po definiciji discontinuous conduction modu, svakoj prekidačkoj periodi. Struja dioda je u ovom prvom segmentu bila jednaka 0. Dobro, tako? DTS, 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 DTS. Nije malo slovo, nego je veliko slovo kad prepođe 10 minuta. Dakle, ovdje će da bude DTS, ovdje je 0. I to smo završili. Šta se događa posle? Struja 1 je tekla kroz kalem, ona mora da nastavi da teče. Kad prekidač isključite, jedina šansa je da teče kroz diodu. Dakle, počet će da vodi diodu. Evo ga, i dioda počne da vodi. Tada vam ona dovede napon V2, ovdje se bude V2, na tamo, i struja kalema počne da pada. I ta struja kalema će da pada do nule, recimo do ovdje. Evo ga. I kad struja kalema padne na nulu, tada prestane da vodi dioda. Dakle, vremenski trenutak kada se to desi je D plus D2, TS, a ovde je bio vremenski interval D2 TS. Dakle, onda će bude D plus D2 puta TS. Ok, to je to. Ja sad uzmem i izvučem gore tačkice, i izvučem dole tačkice, izvučem vertikalu, i to je to. Prekidač je bio isključen do kraja periode, čekajte da spustim i TS, da imam podatak o tome svuda. Ovo je vreme, i ovo je vreme, i ovo je vreme, i ovo je vreme, i ovo je vreme. Dakle, dijagrame, ko što znate iz osnovne škole, treba uvek označiti. Dakle, to je to. I šta imamo sada? Struja prekidača je, pošto je isključen u ostatku periode, jednako nuli. I evo je struja prekidača, kako izgleda. Ok, to je to. Sljedeći korak je da vidimo šta je sa strujom diode. Dakle, struja diode počne ovde sa I1 i ovde će da se spusti na nulu. Tako. Zatvorimo periodu, dakle perioda je zatvorena. Struja je L, ovde je nula. To je to. VL, e, šta se događa kada je struja kalema jednaka nuli? Tada, što se tiče VL-a, teorijski on je na nuli. Međutim, tu imate ringing, dakle mogući je ringing, ja ga ovde neću crtati, odnosno nije moguć, nego uvek prisutan. Zašto? Zato što imate visoko impedansnu tačku ovde. I imate neke parazitne kapacitivnosti, one znaju da zaosciluju malo sa kalemom. Prema tome, ovde nemojte da očekujete mnogo čist napon. Ali ono što ćete da vidite, to je vrlo čista struja. Dakle, ringing u struji teško možete da vidite, nije problem, ali nije toliko lako u oči, niti je relevantno. To je to. I sad možemo da zatvorimo periodu po VL-u. Ok, zatvorena je perioda po VL, dakle, ovi dijagrami dole su završeni, još je ostalo da završim dijagram stanja diode i da pišem jednačinu. Jednačinu discontinuous conduction modu, kao što se sećate, sa energetske elektronike, jedan su odvratne, velike su, glomazne su, balki. I onda njih gledamo da pojednostavimo koliko god može i ovde će da bude naglasak na tome, dakle, da pojednostavimo jednačine, da se ne zamaramo nebitnim stvarima, dakle da se koncentrišemo na suštinu. Ok, šta je moj cilj? Moj cilj, ovo ste znate iz energetske elektronike 1, moj cilj je da napravim nekakav usrednjeni model koji će da mi modeluje automatičarsko, regulacijono ponašanje ovog konvertora. Kako mi konvertor reaguje na promene V1, kako mi reaguje na promene V2, kako mi reaguje na promene D. Kako mi reaguje na promene D2? E, po taj D2 njega nemate vi pod vašom kontrolom. V2 je u discontinuous conduction modu, ono što ispada. Prema tome, vama D2 se određuje iz volt-second balansa po VL. Dakle, to je ono što smo mi koristili da nađemo promenu struje kalema u okviru jedne periode. Niste imali u tranzijentu zadovoljen volt-second balans, nego on napravio promenu srednje vrednosti struje kalema, ide malo na gore ili ide malo na dole. Na taj način ste upravljali strujom kalema. Sada ćemo da vidimo šta će da se desi. Jednostavno, volt second balance vam određuje koliko će da bude D2. Jer kad se namiri volt second balance, struja kalema od nule se vrati u nulu i dioda više ne može da vodi. I to je ono što pravi discontinuous conduction model. Mi smo značili da se dioda zove D. Sad se osjećamo bitno bolje, pošto znamo kako je ime. Ok, volt second balance, da odredimo D2. V1 puta D puta TS je jednako V2. Ups, nije jednako, samo polako. Hajde ga napišemo tačno kako treba volt second balance.
volt second balance kaže da integral naklona na kalemu po vremenu je 1 na 0, znači bit će plus V2, D2, TS koliko traje, to je 1 na 0. Dakle, ovo je volt second balance. Ok? To je to. Dobro. Uzmem, skratim. I šta dobijem? Dobijem da mi je D2 jednako minus V1 sa V2 puta D. Dakle, meni je D2 zavisno promenljivo. Ok? To je to. Jesam sad dobio koliko je D2? Usput, ja mogu da se računam koliko je VL srednji. VL srednji je 1. V1, 1 sa TS, V1, DTS plus V2, D2, TS. TS se skrati. Što je jednako? V1D plus V2D. Što je jednako? Ups, gle čuda, jednako nuli. To znači da je VL srednje jednako nuli za diskontinuitetsku mašinu i predsednje. Iz čega biste zaključili da je IL srednje po state space averagingu jednako konstanti, pardon. Ups, ovo je problem. Ovo nama ukazuje na nekakav apsurd. Zapravo, to nije apsurd, ovo je algebarska degeneracija. Ovo bi ispalo da vama IL srednje uopšte ne zavisi od toga šta se događa u diskontinuous conduction modu. A vidit ćete da zavisi. Zašto je to tako? Zato što smo primenili pogrešnu logiku. Logika je ta koja je podrazumevala da ripla nema, a ripla zapravo ima. IL srednje neće biti konstantno, niti će biti jednako nuli. Na njega ćemo moći da utičemo, međutim, imat ćemo algebarsku degeneraciju. Vama se neće ponašati kalem kao dinamički element. Zato je i izdvojena prekidačka ćelija. Da bismo izbacili jedan dinamički element iz stroja i onda će vam sistem biti kako ćete videti prvog reda. Ali do toga ima još da se pređe jedan put. Ok. Šta je sledeće što nas interesuje? Nas sledeće interesuje u ovom slučaju da vidimo šta se događa, kakve su nam srednje vrednosti struje kalema, koja je po ovome konstantno, ali da vidimo kolika je, struje prekidača i struje dioda. Mislim da to je jednostavno. Dakle, IL srednji je jednako 1 sa TS, što množi visina trougla, to je I1, što množi DTS plus D2TS, znači bit će D plus D2 puta TS, ovo je se skrati i to je jednako I1 D što množi 1, a koliko je D2? Minus V1 sa V2. Minus V1 sa V2. Ok. Dakle, imam da je IL srednje jednako, to će nam biti važno. Koliko je to I1? I1 je V1 sa FSL, znači V1 kroz... Nije lepo napisano, sekund. Kroz FS. Dakle, spustio sam TS dole, dakle V1 sa FSL, što množi D, pa imamo još jedno D ovde, znači bit će D na kvadrat, 1 minus V1 sa V2. Evo nam ga, kako izgleda? I L srednje. Sad mislim da je dobar trenutak da ja bacim pogled na jednačine, da nisam 1 sa... Aha, nije dobro. Šta nije dobro? Fali jedna polovina. Zbog površine trougla. Jedna polovina osnovica puta visina. Ja sam uložio visinu, dakle neće biti sa FSM, nego će biti sa 2FSM. To je to. I ovde će biti da dodam puta jedna polovina koja je bila zaboravljena jer je u pitanju površina trougla. Ok, malo dole nisko tablo, pa čovjek pobrka. Dakle, to je to. Samo da proverim još jednom slučajno da nije neka greška. Nije 1 sa 2FSL, V1D na kvadrat, V1D na kvadrat, jeste to to. Kao što vidite, imate IL srednje. Da li je to IL srednje konstantno? Pa, zafiksirano V1, zafiksirano V2 i zafiksirano D, što smo mi po pretpostavkama fiksirali na početku za jednu periodu prekidanja. To zaista jeste tako. Zaista je VL srednje jednako nuli i zaista kada bi to ostalo konstantno ever since,
to bi zaista bilo da je IL srednje konstantno. Ne bi imalo nikakva dinamička svojstva. Ponašalo bi se kao konstantni strujni izvor. Međutim, ono što mi hoćemo sada da radimo je da polako menjamo V1, V2 i duty ratio i da pratimo šta se događa, kako to utiče na rad konvertora, kako utiče na izlazni napon konvertora. Polako menjamo, zato što zaista polako menjamo. Konvertor prekida sa nekoliko desetak mikrosekundi ili manje, 10 mikrosekundi je danas i velika perioda prekidanja, a V1 recimo može da se menja sa dvostranom ispravljenim riplom, dvostranom ispravljenom napona, to je 100 Hz. Dakle, 100 Hz, 100 kHz, to je 1000 puta razlika, prema tome nema velike promjene u okviru jedne periode prekidanja. Takve su nam pojave kvantitativno. Dakle, kada pravite nekakav model, vi morate da imate osjećaj šta je kvantitativno bitno, šta je kvantitativno nebitno. Dakle, da razdvojite važne i nevažne stvari. Ok, IL srednje imamo. Šta je sledeće što imamo? Imamo sledeće, imamo brisanje tabla. Bolje da ne snimam jer će čas trajati beskonačno. Pauza. Nastavljamo snimanje. Je li tako? Dakle, ovaj snima. Čekajte samo da ja se uigram ponovo da pustim vreme. Je li ovde? Jeste. To vreme se nastavlja ovako. Jeste. Nastavljeno vreme. Dobro. Sledeće šta nas interesuje je srednja vrednost struje prekidača. Evo vremenskog dijagrama struje prekidača. Dakle, IS srednja. Struja kondenzatora se radi na kraju, ja sad već mislim na vreme. Dakle, IS srednje je jednako. 1 sa TS, pa da ne zaboravimo jednu polovinu, pošto je u pitanju trougla. A osnovica tog trougla je DTS. DTS puta visina i jedno. Što je jednako? TS i TS skrate, znači bit će D i 1 kroz 2. Znači, IS srednje je jednako. E sad da vidimo. Dakle, imam D puta I1 pola, I1 mi piše gore koliko je, dakle, to će da bude V1 sa 2, da ne zaboravim, FSL, tako je, puta D na kvadrat, i to je sve. Dakle, jedna polovina I1, 2 FSL, tako je, to je, ovo se jako lepo uklopa, i ova jednačina će za dalje tok naše priče biti izuzetno važna. Ja sam namerno ostavio donji deo table switching cell da bismo mogli da povežemo posle pravljanje ekvivalentnog modela usrednjenog konvertora sa ovim switching cellom. Bilo bi naravno bolje da imam veću tablu gde mogu da držim sve te crteže, ali da vam ne pričam ponovo, znate sve. Preostala je i D srednje koji je jednako, 1 sa TS, pa opet imamo trougao. Taj trougao ima jednu polovinu površinu, puta osnovica tog trougla, to je D2TS, kako je nacrtano ovde, dakle ovde je D1 plus D2, pa sve to puta TS, pa je osnovica trougla D2TS, dakle puta D2TS, što je jednako, TS i TS se skrate, puta visina i jednako, nju sada ne zaboravim. Što je jednako? Jedna polovina se teže otkrije zato što nema dimenziju, a kada vidite da vam fali struja, odmah znate da imate negde bug u računu. Dakle, to će biti jedna polovina puta I1. Šta je I1? Piše gore. V1 kroz L puta D puta TS puta D2, a D2 je minus V1 sa V2 puta D. Znači, minus V1 sa V2 puta D, to će biti D na kvadrat. Dakle, ID srednje je jednako. Dakle, bit će V1 sa 2FSL puta D na kvadrat puta minus V1 sa V2. I ova jednačina će za dalji tok biti važna, ali ako ova važnija, ova će biti malo manje važna. Ovo će biti s jednim uzvičnikom, ovo će biti sa dva uzvičnika, a ova za koju ste smatrali da je najvažnija, ona će biti najmanje važna. E, dobro. Zašto su ove dve jednačine važne? Ja sad želim da napravim ekvivalentan model konvertora za srednje vrednosti struja i napona. I kako da napravim, koristeći ove jednačine, ekvivalentan model? Zapamtite ovu sliku. Ja ću sada tu sliku da obrišem, pošto nemam više prostora. I hoću da ovde imam V1 srednje, da ovde imam V2 srednje, dakle da imam usrednjeno polo.
ovde će mi biti i S srednje, ovde će mi biti i D srednje, ovde će mi biti i L srednje. Naravno, moji elementi više neće biti ovde prekidač, nego će biti nešto drugo što mi povezuje srednju vrednost napojne struje. Ovde mi neće biti dioda, nego će mi biti nešto drugo što povezuje srednju vrednost napojne struje i ovde mi više neće biti kalem. To što neće biti kalem je zapravo najvažnije od svega. Ok. Šta sam ja imao ovde? Imam IS srednje, ID srednje i imam ovde IL srednje. Ako imam te sve srednje vrednosti, IL srednje, evo piše jednačina, ja mogu da uzmem i da napišem tu jednačinu. Evo ovde jednačina, to će biti jednačina 1, ja ću ovde samo da napišem 1 u krugu, dakle odnosi se na tu jednačinu. Dobro. Ali hoćemo ćemo još nešto, da to IL srednje može da se napiše na sledeći način, da je IL srednje 1, V1 sa 2FSL puta D na kvadrat, pa onda će da bude kus V1 sa 2FSL puta D na kvadrat puta minus V1 sa V2. Dakle, mudrost iz osnovne škole, dakle elementarno računanje, samo sam iznožio ovo u zagradi. A kada sam iznožio to u zagradi, ja to mogu da uzmem i da identifikujem. Pogledajte, V1 sa 2FSL puta D na kvadrat, to je IS srednje, dakle to je IS srednje, plus, pogledajte namerno napisano u istom obliku, da bude ID srednje. Dakle, ja ovde stavim jednačinu 2 i ovde stavim strujni izvor sa jednačinom 3. Da li je ovo model, usrednjeni model za switching cell? Odgovor da, jeste. To jeste model za switching cell. Međutim, taj model sam po sebi, uzmete, probate da ga simulirate, bam, pukne vam simulacija. Zašto će da pukne simulacija? Zato što ovde imate current source cut set, tako će vam reći SPICE. Šta znači current source cut set? Imate tri strujne izvora koji se stiču u jednom čvoru. To znači da su samo dva od tih strujnih izvora nezavisni. Koja dva? Pa meni će biti potrebno i IS i ID za dalje tog priče. A ovo IL srednje me ne interesuje. Ja mogu da izaberem bilo koja dva. Međutim, i to će da utiče taj moj izbor samo na napone na strujnim izvorima, ni nešto drugo. Struje ostaje iste. I pazite sad for. Mi smo zamenili elemente sa njihovim srednjim vrednostima struje. To je prilično logično izvor. A sada vam treba malo znanja i razumevanja teorije električne. Kako da kažete, pa čekaj, što mene bi značio ovaj strujni izvor? Ja izvesno znam kolika je njegova struja, da je ona IS srednje plus IL srednje, što mi i jednačine kažu, ja ću da uzmem da ga zamenim na jednostavnim stvari kratkim spojem. Naravno, jednostavnije stvari je otvorena veza, ali ovde otvorena veza ne može da radi, jer imate struju koja zna se kolika je, a onda second best je kratak spoj, brikna i to je to. I ovo je zgodan model za prekidačku ćeliju. Ok, vidite koji je to trik? Dakle, filmski trik, tako da izbacite jedan strujni izvor. Šta je bio problem? Problem je bio kad ste imali ovde strujni izvor. Zašto SPICE ono nije mogao da reši? Zašto smo morali ovo da uradimo? Zato što bi potencijal ovog čvora ostao nedefinisan. Dakle, za bilo koji napon ovog čvora, vi biste imali tri struje koje se sustiču u tom čvoru, zbir bi bio u redu, karakteristike elementa bi bile zadovoljene i nikad ne biste mogli što god da lupite za vrednost, to bi bio tačan odgovor. Sada više nije tako. Sada znate koliki je napon tu, to je napon donjeg kraja vaše kale. I ovo je nešto što možete lako da simulirate. Šta je problem? Problem je što IS srednje ima nelinernu vezu između struje napona duty ratio i ID srednje ima isto tako nelinernu vezu. Ok, dobismo sada model za switching cell. Ovakve modele ćemo da izvodimo za raznorazne konvertore. Imate kvazi rezonantnih konvertora, samo četiri tipa su meni teorijski u ovim predavanjima. Praktično neće biti sva četiri, radit ću makar jedan, ali imate ih i mnogo više nego četiri. Dakle, uvek izdvojite taj prekidački deo i taj prekidački deo usrednjite, a ono ostalo su filterske komponente i njih tretirate na drugi način. Tretirate ih kao obične linearne elemente. Ali polako, saživit ćete se sa tim, doći ćemo na to malo kasnije. Ok, šta je moj sledeći korak? Šta imam? Strujne izvore i ružne jednačine koje daju. Kakvi su to strujni izvori? Jesu li to nezavisni strujni izvori ili su zavisni strujni izvori? Nažalost, to su zavisni strujni izvori.
V1 je napon u kolu, i to upravo na struji i S srednje. A ova trojka jednačina imate i V1 i V2, dakle to je vrlo nelinearan, to je naponom kontrolisan strujni izvor, naponom V1 i naponom V2. Kako? Na nelinearan način. Dakle, to nije onaj čuveni iz teorije kola, teorije električnih kola, da se učila na k, naponom kontrolisan strujni izvor, NKSI. Dakle, to nije NKSI, jer to nije linearan element. Ovde imate dva kontrolišuća napona, ali imate i nezavisno promenljivu D. Ovo duty ratio, za sada, je nezavisno promenljiva, jer ja smatram da ja to zadajem, testiram konverter, dajem duty ratio, podešavam na signal generatoru, kako se nalazi ovde kod mene u kancelariji. Međutim, u praksi nije tako. U praksi ovaj duty ratio vam izračuna još ostatak analognog kola, koji vam pravi upravljeni digitalno. I on vam takođe postane zavisno promenljivo u kolu. Tako da neće biti naponom kontrolisan strujni izvor, nego sa dva napona kontrole, to bi bilo dva NKSI plus duty ratio kontrolisan strujni izvor, DKSI. Ovo je samo for. Dakle, očigledno imate više kontrolnih promenja. Možemo li na neki način to da pojednostavimo? Da, možemo to da pojednostavimo. I sad se nalazimo u godini 1984. Čovjek koji se bavio time je Sigmund Singer. Ne znam šta sada radi, da li ga nisam ni čuo ni video, nadam se da je dobro. Ok, dakle, vrlo neobičan lik. Mislili smo 84. godine da teorija električne kola je praktično završena nauka, da sve elemente koje imaju smisla znamo, međutim, ispostavilo se da ovo može da bude koristan element. Pauza za brisanje table i uvodimo novi element. Ok, nastavljamo, samo ja da setujem vreme. Dakle, izbačeno je iz predavanja, samo da otključujemo tastaturu. Dobro, izbačeno je brisanje table, tako da su predavanja mnogo efikasnija sada nego uživo. E sad, gde smo? Uočite ova dva strujna izvora. Ja ću malo da prepakujem šemu. I tu ću da prepakujem šemu on purpose, sa ciljem. Ovde će biti napon plus minus V. Ovde će da bude struja i SC. Neka bude V i SC. Ovde će da bude struja data jednačinom nije 1, nego jednačinom 2. Samo sekundu da to popravim. Već sam bio zaboravio od prošle godine da sunđeri ne rade po ovim tablama, nego samo predaju. Dakle, tu je jednačina 2. Ok? Ovde ide šluz donji, taj šluz donji uglavnom ne postoji po knjigama, zato što on nije bitan, možete da uradite generalizaciju. Ovde će biti reći o tome. Ovde će da ide strujni izvor. Ups, ne ide sredat za ovde, čekajte se u sekundu. To je struja 3. Ovde ide i d srednje, ovde je plus minus v2 srednje. Ok, sve to. Jer šema je ista, ista je šema, ali sad vidite, prikazan je kao dvoportni element, iako je troterminalni element. Dakle, ovo je isti potencijal. Imate tri čvora, imate dva napona koji vam definišu sve. Treći napon je linearno zavisan, od ovde do ovde, znate koliko je V1 minus V2. Ok. I sad pogledajte. I S srednje, i S srednje, i S srednje je jednako V1. Podrazumevano je srednje, dakle, ja sam smatrao da su ovo konstantne napone na nivou periode prekidanja, pa nisam ni pisao srednju vrednost. U principu to mi nikad ni ne pišemo. Mi znamo iz konteksta da li se odnosi to što pričamo na srednje vrednosti ili na trenutne vrednosti, međutim, ajde, neću sada baš pedagoški je da vam ispričam korektno matematički, bez obzira na bulk imitation. Ok, kroz 2fs, l puta d. Ovo d je promenljivo. Međutim, na nivou periode prekidanja smatram da ga za konstantu. Ono što izvesno imam zavisnost linearnu između struje i napona. Šta vam je karakteristika linearnog elementa? Linearne veze, linearni otpor. Dakle, ja mogu da prepakujem tu jednačinu na sledeći ovo. Da kažem da je V1 srednji kroz I S srednji jedno. 2FSL sa delta 2FSL kroz ok. I to je zapravo karakteristika linearnog otpora. Nije li ćemo da zovemo RE, i ja ću sada da definišem taj otpornik RE.
njega definišem kao 2FSL kroz D na kvadrat i njega će mi zvati emulirana otpornost, emulated resistance. Ili emulirana otpornost. Ok. To je prvi deo priče. To znači da sam sada malo promenio moju šemu, i promjena šeme kaže, jednačin ostaje isti, ništa neće da se promeni. Samo ću sada ovde da stavim na mesto strujnog izvora nešto što će da ima manje parametara od kojih zavisi. Dakle, nakon V1 će da bude upakovan u karakteristiku elementa. Jer taj element će da bude otpornik. Evo ga ovde, otpornik, RE, emulirana otpornost. A to RE mi zavisi od frekvencije prekidanja koju smatram konstantom, induktivnošću koju smatram konstantom, broja 2 koji je svakako konstanta i duty ratio koji nije konstantan. To je to. Dakle, to je RE od D. Ali ako držite D konstantno, to je emulirani otpor. Ok, to smo završili. Međutim, postavlja se pitanje, a koliko imate gubitaka na switching cell? Žao mi je, šema je obrisana pre nekoliko tabli. Gubici na prekidaču, pretpostavljen idealan prekidač, gubici 0. Gubici na diodi, pretpostavljen idealna dioda, 0. Gubici na kalemu, pretpostavljen idealan kalem, 0. Dakle, imate tri elementa koji imaju gubitke 0, koji čine šemu, koja ima otpornik u sebi, koji disipira. Šta god da primenite na tom otporniku, on samo pozitivnu snagu može da disipira. Ovakav napon, onakav napon. Bez obzira što je V1 srednje, sigurno pozitivno. Tako smo pretpostavili. Ops, negde mora ta snaga da se ispali. Gde će ta snaga da se ispali? Pogledajte sledeće. Ide srednje. Ide srednje, ide srednje, ide srednje. Pazite ovo. Malo prepakujem ovu jednačinu. I kažemo sledeće da je V2 srednje puta ide srednje plus, prebacit ću na ovu stranu, plus, šta? Plus, V1 srednje D na kvadrat, plus V1 srednje, puta V1 srednje, ko je V1 srednje? Ovo V1 srednje, plus je ovaj minus koji je prešao na drugu stranu, a šta je ovo? V1 srednje D na kvadrat sa 2FSA, evo ga piše gore, plus IS srednje, IS srednje, što će reći, ovo V2 je negativno, da je V2 srednje, mogu sam ovom tako da pišem, IV srednje, jednako minus V1 srednje, puta IS srednje. A šta je ovo? Ovo vam je snaga na otporniku, na emuliranoj otpornosti. Prema tome, ovo vam je izvor konstantne snage. Taj izvor vam ispali snagu koju je disipirao RE. Dakle, V1 puta IS srednje, evo ga V1, evo ga IS srednje. Da to pomnožite, dobijete snagu na emuliranoj otpornosti. I to se izbaci napolje. I na taj način imate zadovoljen zakon održavanja energije. Pazite sad foru. Ubacite ovde novi element. Taj novi element je izvor konstantne snage. Taj izvor konstantne snage, kolika je njegova snaga, to ćemo da izvedemo malo posle. Evo ga ovde. Izvor konstantne snage, on izbacuje snagu napolje i to je snaga koja se disipira na ovom RE. To se obično označava kao P od T ili samo kao P, dakle da se ta snaga preslikava na ovaj izvor konstantne snage. Ja sam to radio ove godine i na energetskoj elektronici 1, imajući u vidu da ću i na energetskoj elektronici 2 da to radim, samo ću sada da uradim to malo detaljnije, malo ćemo da razradimo model i na dinamički model. Dakle, ovo se zove loss free resistor. Nije baš sasvim tako. Loss free resistor je kad uzmete i kad obrišete ovo dole. Dakle, kad obrišete ovu vezu, izvršite generalizaciju. Dakle, ova generalizacija kad se izvrši, to nije naš konvertor. Kod naše konvertora su te dve žice povezane. Međutim, napravite neki hipotetički element i kažete ovo može da se koristi za modelovanje fizičkih procesa. Postoji fizički proces, buck boost konvertora, kasnije ćete vidjeti i svi drugi konvertori u diskontinuskom načinu modu mogu da se ovim modeluju, koji to predstavlja i taj element se zove loss free resistor.
Dakle, pazite, ovde nema šta više da izvodim. Dakle, kolika je snaga? Ona snaga koja se razvija na RE. I meni je sada karakteristika drugog porta ovo je jednačina ovde. Dakle, meni je karakteristika drugog porta V2 srednje puta ID srednje jednako minus, mogu da kažem, V1 srednje kvadrat kroz RE. I ovo je druga jednačina po karakteristici elementa. Prva jednačina po karakteristici elementa kaže da je V1 srednje kroz IS srednje jednako RE. I ovo su dve jednačine koje vam predstavljaju jedan dvoportni element i taj dvoportni element se zove osnovni rezistor. Odnosno, otpornik bez gubitaka. E, to je to. 1984. godina, Sigmund Singer, velike nagrade, teorije društva za circuit and system theory and so on and so on, jedan vrlo koristan koncept za modelovanje konvertora. Sada pogledajte šta smo mi dobili. Kakav je ovo element? Je li ovo memorijski element? Nije. To je rezistivan element. On nikakvu memoriju u sebi ne. I vi ste dobili ono što smo pokazali na početku. D i L srednje po DT jednako 0 i L srednje jednako konstantno algebarska degeneracija. Ovo je primer algebarske degeneracije. Vi ste dinamički element Kalen, koji je imao svoj početni uslov, degenerisali time što u discontinuous conduction modu taj početni uslov je na nuli. Dakle, uvek u svakoj prekidačkoj periodi morate da počnete iz nule i morate da se vratite u nulu. Da bi to bilo ispunjeno, evo sada još to da vam izvedem, dakle, postoji oblast važenja za konvertore kada može da se moduluje na ovaj način i sad ću to da izvedem generalno za slučaj V1 i V2, ne kao ranije partikularno u zavisnosti od konvertora, od konvertora do konvertora. I to ide na sledeći način. Dakle, šta je moralo da važi? Moralo je da važi da je D plus D2 manje od 1. Koliko je bilo D2? Znači D, pa u zagradi 1, a D2 je bilo minus V1 sa V2 puta D, treba da bude manje od 1. Odnosno, duty ratio mora da bude manji od... E sad, ovde treba biti oprezan šta se množi sa čime. Dakle, ovo je pozitivno nešto, dakle, 1 minus, V1 je pozitivan, V2 je negativan, dakle, bit će 1 plus nešto. To će biti 1 kroz 1 minus V1 sa V2, odnosno, duty ratio mora da bude manji od V2 sa V2 minus V1. Ovo je vrlo odvratno napisano, zato što je V2 negativan naboj. Pa onda imate negativan... I sad, jednostavnije je da se napiše na komplikovaniji način, koliko god čudno i apsurdno zvučilo, duty ratio je manji od minus V2 sa V1 minus V2. Minus V2 je pozitivan naboj, V1 minus V2 je pozitivan naboj, dakle to je limit za duty ratio, da bi ovo važilo. Dakle, duty ratio je taj koji će da vam odluči za dati V1 i V2 da li se nalazite u discontinuous conduction modu i da li ovaj model važi. E sad, još imam 3 minuta i moram da uradim jednu stvar koja se zove a glimpse on losses. Dakle, osvrt na gubitke. Sećate se da je ogromnu razliku pravilo da li imate Kalem ili imate RL. Još malo otpornost na Kalem. Zašto? Zato što vama je frekvencijski opseg modelovanja za upravljanje potpuno različit od frekvencijskog opsega gde vi projektujete konverter. Vi projektujete konverter u steady state, u ustaljenom stanju na 100 kHz ili 1 MHz ili tako nešto. A u tranzijentu vi morate da držite od jednosmerne komponente pa nadalje. I nešto što bi bilo kratak spoj, zapravo nije kratak spoj i bitno vam dempuje, promeni karakteristiku konvertora i tako dalje, ovo otpornost. Postavlja se pitanje, ovde smo pojednostavili analizu i ona je pojednostavljena tako što su pretpostavljeni idealan kalem, idealan prekidač, idealna dioda. Pretpostavljamo da oni imaju neke svoje gubitke. Šta možete da uradite? Možete da uradite sledeće. Da kažete ovako, imam prekidač, ovde mi je RS, otpornost prekidača. Ovde je prekidač. Ovde mi je dioda.
mogu mi otpornost diode, RD, mogu da dodam i neki redni napon na diodu, što god ćete. Onda imamo ovde kalor, i ovde imam RL. I to može da ide na masu, ne mora da ide na masu, neka bude switching cell, generalni switching cell, troportni. Troportni generalni switching cell. To je to. Šta možete da uradite? Možete da kažete, ok, za usrednjeni model, ja ću da izvučem switching cell, to je onaj crveni flomaster koji još uvek piše, dobro zna koliko je sati. Ovo je switching cell. I onda možete da kažete da ovde imate RS, da ovde imate emuliranu otpornost RE, da snaga koja se disipira na tom RL ide na moj loss free resistor, da ovde imam RL, da ovde imam RD. I na ovaj način sam doznačen ovde da se snaga T od T preslikava sa otpornika ovog idealizovanog ovde. Da li je to to? Nije baš. Dakle, ovo je tema za raznovima Phil Crine, neke svoje lepe modele za to, velike jednačine i tako dalje. Ovo je recimo nešto što približno vam moduluje gubitke. Nije Bog zna kako dobro, ali vam omogućava da koristite gotov model switching cella za prognoziranje šta će da bude sa gubicima. Zato što gubici, kada je struja jednosmerna kroz RS, neće da budu isti i kad je trougalnog oblika. Ako ništa drugo, efektivna vrednost neće biti ista i tako dalje. Ali odgovarajuće vrednosti, odgovarajuće, mogu da se uključe kako tako, da se malo modifikuju ti RS, RD, RL, da relativno adekvatno modelujete gubitke u konvertoru. To nije tako jednostavna stvar. Utiče na frekvencijsku karakteristiku za zatvaranje povratne sprege, međutim, to je malo advanced topic i to je od master rada do doktorata tema. Dakle, nije za neki neposredni račun. Ali, da li postoji način da uključite gubitke? Postoji. Najjednostavnije je dodavanje ovih rednih otpornosti, međutim, nije likely da će baš odličan model da stigne na taj način, zato što nije napon, nisu struje kroz te otpornike konstantne, nisu srednje vrednosti. Pa zbog toga nisu ni gubici, jer efektivna vrednost i srednja vrednost se tu razlikuju. Pa sad tu ima trikova kako može da se podesi stvarna, modelovana vrednost RS-a, RD-a i RL-a u zavisnosti od stvarnih vrednosti. Međutim, to koga interesuje da radi master rad iz toga, može da uzme pa da razvija temu, da piše jednačine, da meri, da poredi i tako dalje. Ok, to je bilo za ovaj uvodni čas. Na sledećem času je pitanje, a šta će da se desi ako se duty ratio menja? Eto, toliko za danas.